Dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju Priča se. Broj obolelih od koronavirusa je u svetu u konstantnom porastu. Koronavirus, nažalost, ne ostavlja samo posledice na fizičko zdravlje, nego i na mentalno. Zato sam ja danas u emisiju pozvala psihologa i kliničkog psihologa i psihoterapeuta, gospodina Fedora Munižabu. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Zvala sam vas, odnosno zvala sam te prvenstveno da pričamo da li pandemija ostavlja posledice na pojedinca, na porodicu ili uopšte na društvo. Čitala sam da je u Italiji u poslednjih godinu dana od kada traje pandemija broj razvoda i raskida porastao za 60%. I kažu da je takva gužva da su vlasti dozvolile da raskid, odnosno razvod, može da se zatraži i preko interneta. Šta to tebi govori? Da, pa ovako, za početak, pandemija ostavlja posledice bukvalno na sve građane i one su u najvećem broju slučajeva negativne. A što se porodice tiče, ja sam istraživao, pripremao sam se za ovaj naš razgovor i malo sam više bio u kontaktu sa nekim istraživanjima u Americi. Tamo je takođe registrovan porast zahteva za razvod braka od 34%. Međutim, to je bila statistika iz advokatskih kancelarija koje govore prosto o tome koliko su ljudi tražili razvod u tom nekom periodu. Naročito tokom leta, oni su tokom leta imali izuzetna zaključavanja i događalo se da u stvari negde posle 3 nedelje od onog lockdowna koji je u nekim njihovim državama bio jako aktivan, da se tad u stvari najveći broj tih zahteva za razvode i dogodio. I da je to uglavnom bilo kod onih parova čiji su brakovi trajali do 5 godina. Međutim, i to znači kod mlađih? Pa da, mlađih brakova otprilike. Međutim, postavljena je sumnja u to, zato što je to prosto traženje tih formulara i tako dalje za pokretanje razvoda braka. Ali je onda jedna druga studija koja je urađena krajem godine pokazala da u tom periodu nije bilo stvarno i ostvarenih razvoda brakova. Iako su oni te podatke na početku tumačili kao evo, to je znači pokazatelj da se stvari raspadaju jako ozbiljno kod njih. Međutim, kad su uzeli zvanične podatke o stvarnom broju razvoda, ne samo o pokrenutim postupcima, nisu došli do podatka da je došlo do povećanja. Ja sad ne znam kako je u Italiji, moguće da se tamo to stvarno dogodilo, ali bi bilo u stvari zanimljivo videti do kraja to istraživanje odakle su dobili te podatke. Da li su to zvanični sudski podaci da se to završio taj brak ili je prosto bilo samo povećano interesovanje. Jer jedno od tumačenja je bilo da su ljudi možda generalno više se usmerili na online varijante svega i svačega, pa i traženja razvoda braka umjesto da fizički odlaze kod advokata. Pa je to možda jedan od razloga zašto se u Americi pokazalo to povećanje od 34%. Ali moram da priznam da me ne bi čudilo ni ukoliko bi to rezultovalo stvarnim razvodom braka, zato što je to mogućnost da ova pandemijska situacija koja na mnogo različitih načina u stvari utiče na nas, ajde da kažemo na prvom mestu zdravstveno, jel? Pošto je ozbiljno zdravstveno ugrožavajuće. Međutim, mi vidimo paralelne efekte koji su možda i veći od zdravstvenih. Jer kad pogledamo procenat smrtnosti, on je na nekom nivou koji nije uopšte mali, ali to je 1-2% i tako dalje, znači na veliki broj ljudi to je ozbiljan postotak. Međutim, kad pogledamo postotke ljudi koji su izgubili posao, postotke ljudi koji imaju ozbiljnih finansijskih problema zbog toga, firme koje su pred samim zatvaranjem i tako dalje, vi dobijete procente koji su još i gori. Tako da, kad pogledamo pandemiju sa svih strana, ne samo sa tog zdravstvenog, mi vidimo da ona ozbiljno utiče na naš način života i onda, u stvari, mogu samo da kažem da me ne bi čudilo ukoliko bi ti rezultati bili tačni. Kažu da kod nas nema statističkih podataka. Ne znam kakva je situacija. Kod nas još uvek nije urađeno nikakvo istraživanje. Možda jeste, ali mi nemamo takve podatke. Nije statistika još izašla. Da li
smo mi nekako adaptivni kao porodica. Mi smo na ovim prostorima naučili na bombardovanje, naučili smo na poplave, na požare, na mnogo što šta. Baš smo imali teške neke periode iza nas. Da li mi nekako se lakše prilagođavamo od ostalih nacija? Ja bih voleo da se u stvari uradi propisno istraživanje na tu temu, pa da onda govorimo na osnovu jasnih podataka. Ja, nažalost, nisam uspeo da ga nađem. Našao sam neke istraživanja koja su kod nas rađena, ali se nisu ticala konkretno uticaja na porodicu i na razvod brakova. Istraživala su više koliko su ljudi pogođeni, koji su to simptomi, koje su uzrasne grupe pogođene i kako to podnose oni sa većim ili nižim primanjima itd. A konkretno na razvode ne. Međutim, ovo što ste rekli, postoji neka opšta saglasnost stručnjaka da bi to mogao biti jedan protektivni faktor za naš narod koji je, eto, baš zahvaljujući tom visokom, velikom iskustvu različitih oblika nedaća, mogao možda za vreme tih nedaća da stekne neku vrstu, ajde da kažemo, pelcera na probleme i da možda lakše izlazi s njima na kraj. Međutim, baš ovo istraživanje koje jesam pomenuo da jeste rađeno kod nas, u njemu se špekuliše da možda baš zato što je ceo naš region relativno nestabilan, da bi to možda moglo da doprinese objašnjenju njihovih podataka koji kažu da postoje povećanje i depresivnosti i anksioznosti i uopšte doživljaja stresa u populaciji. Tako da tu nije skroz najjasnije na koji način u stvari ta naša istorija do kraja utiče na nas. Kad bi se uradilo propisno istraživanje, onda bismo više znali, ali je moguće da ima i jednog i drugog. Ja mislim da u tu stvari najviše možemo da pripišemo generalno nekom profilu ličnosti ljudi. Oni koji su bili labilniji, njima će ova cela situacija da predstavlja provokator ozbiljan za sve što može da isprovocira kod njih, a oni koji su inače bili stabilni, oni su iz tih prethodnih iskustava možda izvukli najbolje i onda su sada na neki način malo spremniji da s tim izađu na kraj. Postali jači, misliš? Pa da, bukvalno. A da li te iznenađuju što ima povećan broj nasilja u porodici? To je, recimo, isto jedna stvar koju sam istraživao, gde postoji saglasnost da je to ogroman broj novinskih članaka koji govore o pojedinačnim primerima gde se to jeste dogodilo. Međutim, kada su radili istraživanje da to provere stvarno, opet se nije pokazalo. Čak u nekim zemljama, na primjer u Norveškoj, je došlo do blagog pada nasilja. E sad, ove podatke treba uzeti sa relativnom dozom rezerve, zato što postoji mogućnost, na primjer, da žrtve nasilja nisu bile dovoljno hrabre jer su bile u velikoj blizini svog nasilnika zbog cele ove situacije i da se nisu usudile da uopšte prijavljuju ove nasilje. Takođe, recimo, u svetu je poznato da nasilje nad decom najčešće prijavljuju profesori, njihovi nastavnici, učitelji itd., a da je to u ovoj situaciji onemogućeno jer većina njih je online i profesori ih u stvari ili ne vide uopšte ili ih vide vrlo nedovoljno dobro da bi tako nešto mogli da uoče putem online sastanaka. Tako da, u stvari, nemamo jasne podatke. Imamo veliki broj članaka i imamo mogućnost da je stvarno došlo do povećanja nasilja, ali nemamo zvanične podatke da se to zaista i dogodilo. Tako da, ja bi stvarno voleo da i to bude istraženo do kraja, s tim što kažu da će to najverovatnije moći da se istraži tek kad se pandemija završi i kada eventualno neke od žrtava, ako su bile prećutkivale za vreme ove situacije, takvu situaciju u svojoj kući, da onda izađu sa tim pred neke nadležne organe i da potraže pomoć, a da su bili suviše uplašeni u ovom trenutku da to urade. Ali mislim da još uvek ne baratamo sa dovoljno kvalitetnim podacima da bismo mogli da kažemo da došlo je do povećanja nasilja.
A da li možemo da kažemo da se broj tvojih klijenata povećao? To svakako možemo da kažemo i ne samo mojih klijenata, pošto je broj mojih klijenata toliko velike da ja često imam situaciju da ne mogu da primim nove i onda kad mi se javi neko novi, ja potražim nekog kolegu da ga preusmerim i ne uspevam ni kod kolega da nađem slobodno mesto jer su i oni pretrpani. I to je baš od kako je počela pandemija? Da, to se vremenski neverovatno poklapa sa početkom pandemije. Znači, da budem precizan, u aprilu prošle godine, znači, sve je krenulo od marta, onako zvanično kod nas. Već u aprilu smo imali svi više klijenata i ja naravno. I ono što je zanimljivo, ljudi se nisu direktno žalili na zdravstvenu opasnost, koja je u tom trenutku delovala kao najveća opasnost pandemije. Jer je ona tek počinjala, uopšte se nije znalo kako će se odraziti ekonomski. Predviđalo se, ali nije se ništa u tom trenutku još ni dogodilo, nije. Tako da su se ljudi žalili na sve. Svašta izgleda je prosto pandemija bila fantastičan provokator za sve oblike problema. Kao okidač, jel? Da, bukvalno okidač za sve što može da se okine u čoveku, a da je bilo onako nedovoljno stabilno i to se okinulo. I ja od tada, pa evo i dan danas još uvek imam bukvalno klijenata toliko da ih jedva postižem. I šta si primetio? Da li su ljudi anksiozni? Da li su ljudi nesigurni? Da li su ljudi više agresivni? Primetio sam, znači, ono što se inače događa u mojoj psihoterapijskoj praksi, a to je da su depresivnost i anksioznost vodeći problemi, koji su prosto u ovoj situaciji pandemije eskalirali i ljudi se i dalje javljaju sa tim problemima u najvećoj mogućoj meri. Ranije je i to bilo najčešće, samo što je generalno broj klijenata bio manje. Sada su svi anksiozni. Anksioznost je u stvari jako jedan širokozahvatni problem, jer imate različite oblike. Ima zdravstvena anksioznost, anksioznost socijalna, anksioznost ova, ona, znači, ego anksioznost, diskomfor anksioznost. Možemo je podeliti obsesivno-kompulzivni poremećaj spada u grupu anksioznih poremeća i tako dalje, znači posttraumatski stresni sindrom i tako dalje. To su sve različiti oblici, ali ta anksioznost prosto jeste najdominantnija u ovom trenutku i depresivnost, to je zanimljivo. A da li ima agresivnih? Da li si to primetio? Ima. Nekako, znaš, ja preko društvenih mreža vidim, čini mi se su ljudi postali agresivniji. Sad je to možda moj utisak, ne znam da li neko dolazi od klijenata. Društvene mreže su uvek bile pogodnije da čovek bude hrabriji na njima, pa onda i u tom nekom poluagresivnom smislu. Ali kažu ljudi, stvara mi nervozu ova situacija, ja sam nesigurna, ja ne mogu da kontrolišem situaciju. Tako je. Da li mi uopšte nešto možemo da kontrolišemo ili to je neka naša iluzija? Situaciju ne baš mnogo, možemo da doprinosimo na kolektivnom zajedničkom nivou u nekoj meri celoj situaciji, ali vidite da tu postoji puno nejasnoća kako i šta, tako da bojim se da na situaciju s polja ne možemo mnogo da utičemo, imamo neki stepen, ali ono nad čime imamo mnogo veći stepen kontrole, a možda nemamo punu svest o tome, je na naše reakcije na tu situaciju. Ljudi su, to je jako zanimljivo, ljudi su skloni da kažu ova situacija je bukvalno uzrokovala da se ja osjećam ovako. I ja to objašnjavam, ovo se događa i ja sad osjećam ovako, znači to je ovo uzrokovalo. Da se to, kad se ovo ne bi događalo, ja se ne bi osjećao ovako, prema tome ja nemam nikakvu dilemu da je ovo uzrokovalo moje osjećanje. Ali vidite, tu ima u stvari jedan problem. To ovo sad što sam rekao, to čak zvuči i logično. Jeste, dogodilo se, ja osjećam, da se nije dogodilo, ne bi ni osjetio. Ali kad bi to takva pravilnost stvarno postojala u životu, onda bi svaka osoba na isti način reagovala na istu situaciju. A mi znamo da to nije slučaj. Ljudi jako, jako različito reaguju na istu situaciju, ponekad dijametralno suprotno. Čak i ako reaguju u istom pravcu, to nije istog intenziteta i ne traje im jednako dugo ta vrsta osjećanja. Što znači da postoji nešto u našoj ličnosti što jedne čini podložnijima toj situaciji i svim negativnim efektima situacije, a neke druge ne baš. E, to nešto je u stvari način na koji mi sebi objašnjavamo tu situaciju i način na koji planiramo kako da izađemo iz nje.
Da li ljudi misle i nekako, opet mi se čini, možda imaš i za to neke podatke, da ljudi lakše prihvataju neki fizički simptom nego psihički? Znaš, sve misle kao, ma, nisam dobro spavao, imam nesanicu nekoliko dana, ili depresivan sam, ili se plašim više nego što bi trebalo, ali ne mogu da i ne znam gde da zatražim pomoć. Pa da, kad je fizički simptom u pitanju, onda medicina je dosta razvijena i puno toga možda može da se sanira na klasičan medicinski način. Znači, ja imam fizički simptom, uzmem neki lek koji deluje baš na taj fizički simptom. Imam visok pritisak i to prihvatam. Ili šta god, boli me ovo, ono, i kako god to da okrenemo, to može u dobroj meri da se sanira nekim lekom. Ne baš uvek, naravno, i pogotovo ne u onim situacijama kada nema dovoljno osnova biološkog da sumnjamo u neki fizički simptom, nego je najbolje objašnjenje da u stvari naš način razmišljenja i neki oblik psihosomatike u stvari uticao na to da mi osjećamo određene simptome, a da za njih nema dovoljno elemenata da možemo da zaključimo to iz samog stanja fiziološkog i biološkog te osobe. A da li postoji racionalan strah? Znači, da li te iznenađuje što mnogi ljudi, na primjer, neće da nose masku zato što ih maska guši, zato što, ne znam, gušit će se od CO2 ili zato što ne veruju jednostavno u ovaj virus? Da li te to iznenađuje ili ne? Ajde ovako da počnemo od početka. Da li postoji racionalan strah? Naravno da postoji racionalan strah i on je u stvari pandam anksioznosti. Anksioznost je ili iracionalan strah u svojoj suštini. A gde je ta granica? Granica je u tome šta je to uzrokovalo. Ako uzrok nema mnogo smisla nikakvog da postoji, onda je to anksioznost. Ili ako uzrok ima smisla, znači ima tu nešto, nije baš da se plašimo ničega, ali je naša reakcija preterana, prekomerna, ne odgovara, nije proporcionalna onome što je uzročnik, onda je to anksioznost. A racionalan strah je svaki strah u kome mi jesmo realno ugroženi i plašimo se za sebe i pokušavamo da preduzmemo neke mere kako bismo se od toga zaštitili. Na kraju krajeva, ako pomislimo na ljudsku istoriju, da li bismo mi kao ljudska vrsta uopšte mogli da preživimo, da nismo bili u stanju da osetimo strah. Nema šansi, ne bismo preživali. Znači, strah je jedna od emocija biološki programiranih da se kod nas javi u situacijama u kojima postoji stvarna i realna pretnja po nas život i koja nas inspiriše na takvu vrstu ponašanja da mobiliše naše sve mentalne i fizičke kapacitete kako bismo se adaptirali i pokušali da sprečimo tu vrstu opasnosti. Da probam da odgovorim i na drugi deo pitanja u smislu da li me iznenađuje stav ljudi prema maskama. Ne iznenađuje me mnogo, zato što to jeste jedan oblik diskomfora na koji definitivno nismo navikli u životu, većina nas. Lekari u hirurškim salama ili možda u nekim drugim klinikama, epidemiološkim i tako dalje, infektivnim, su možda i navikli na to, ali opšta populacija nije. I da to predstavlja neku vrstu problema za ljude, da im je nekomfortno i slične stvari, to mogu da razumem. E sad, situacija je prosto takva da mi nemamo izgleda neke druge mehanizme kako da stanemo na put ovom problemu. Jedino što znamo je da izbegavamo ljude u fizičkom smislu, ne u socijalnom, ne u mentalnom smislu, nego baš u fizičkom smislu. Zato se i meni ne sviđa izraz socijalna distanca, jer mi ne treba da pravimo socijalnu distancu, mi treba da napravimo fizičku distancu sa svim ljudima s kojima nije neophodno, jel? Tako da me u tom smislu to ne iznenađuje. Ali bi istina lično očekivao da ljudi razumeju da trenutno nemamo mehanizme kako bolje s tim da se suočavamo osim putem maski, putem distance, putem vakcinisanja. Da li imaš više klijenata žena ili muškaraca?
To može da se izvuče pogrešan zaključak kad vam budem dao moj odgovor. Moj odgovor je da, naravno, kao i većina drugih terapeuta, imam više klijenata žena. I većina ljudi će onda da zaključi, aha, znači žene su sklonije problemima mentalnim i one su povredivije, nemaju tu neku dobru barijeru, ali to nije tačno. Tačno je da su žene u stvari spremnije da potraže pomoć, da one mnogo lakše pričaju o problemima i da lakše dele svoje probleme i da je to u stvari glavni razlog zašto njih ima više ne samo kod mene, nego generalno u terapijskim kancelarijama. Tako da u suštini imam, mogu slobodno da kažem, i povećan broj muškaraca s obzirom na ovaj trenutak, možda i proporcionalno više nego ranije, ali je i dalje u apsolutnom smislu veći broj žena. A znaš zašto sam te to pitala? U Japanu se evidencija o samoubistvima vode maltene svakog meseca. I primetili su da je stopa po prvi put posle 11 godina porasla, kod muškaraca ne. Kod muškaraca je neznatno opao broj samoubistava, a stopa među ženama skočila je skoro 15%. Zato te pitam da li su žene više pogođenije od muškaraca? Znate kako, postoje neki problemi koji su nešto karakterističniji za žene. To je između ostalog depresivnost. Ona se čak javlja u odnosu 2:1. Ima izgleda duplo više žena koje pate od depresivnosti nego muškaraca. A depresivnost je, s druge strane, najozbiljniji psihološki problem koji ima potencijal da vodi ka samoubistvu, ka suicidu. I onda u stvari tako možemo da izvučemo zaključak da generalno se povećao broj depresivnih u opštoj populaciji, naročito među mladima, to ću možda za koji trenutak još da vam ispričam, i da onda tu možemo naći taj odgovor da se onda povećala i ta stopa kod žena, zato što su one prosto, nažalost, podložnije depresiji. Kako je pandemija uticala na mlade, na adolescente? Pa da, to je ono... Da li te iznenađuje njihova reakcija? U prvom trenutku me jeste malo iznenadila, zato što sam i ja povezivao pandemiju sa pre svega zdravstvenim problemom. Znamo da su najstariji naši sugrađani najugroženiji zdravstveno i očekivao sam da oni budu u stvari i najpogođeniji svim oblicima, pre svega možda anksioznošću zbog tog fizičkog aspekta pandemije. Međutim, nije tako. Pokazalo se da su u stvari mladi najpogođeniji i to su adolescenti. Adolescenti su, ajde da kažemo, tamo negde od onih tinejdžerskih godina, dakle od 13, ali nema jasne granice gde se u stvari završava uzrasno pojam adolescencija. Neki kažu 19, neki 20, 21, neki kažu 25, a ima čak pretpostavke da je to onda kada se finansijski i prostorno osamostalimo. Što u Srbiji znači da i neki 30-godišnjaci su možda adolescenti. Ali ajde da otprilike shvatimo da je to taj neki mlađi uzrast. Oni su definitivno u svim studijama i kod nas u Srbiji i u inostranstvu pokazali da su adolescenti najpogođeniji. Možemo slobodno da kažemo da su depresija, anksioznost i različiti oblici doživlja stresa kod njih najprisutniji. Zabeležen je ogroman skok. Znači, u Americi je nađeno 55% populacije koja je pogođena simptomima koji su ekvivalentni, znači ne baš, ali jako slični nečemu što je dijagnoza depresije major, velike depresije, čak 55%, a 2017. je taj podatak bio 13%. Sad zamislite koliki je to neverovatan skok. Kad ste pominjali samoubistvo u Japanu, u Americi je nađeno da čak 37% te mlade populacije ima ideje suicida. Znači, suicidalnu ideaciju. To ne znači da će se ubiti, ali da im nešto na tu temu prolazi kroz glavu. I čak 1,7% pokušaja samog izvršenja suicida. Tako da su mladi definitivno pogođeni, jako najviše u stvari kad pogledamo uzrasno celu populaciju, njih najviše to pogađa. Jedan od zaštitnih znakova za adolescente je traženje socijalnog kontakta i uspostavljanje svog mesta u tim socijalnim odnosima. A kako im onda sad pomoći? Pa to je ono što je najveći problem.
Mi sad uglavnom imamo mere socijalne distance, a usamljenost je jedan od najznačajnijih faktora prediktora za depresivnost i anksioznost. I to ne bilo koji oblik usamljenosti, nego dužina trajanja usamljenosti. Vi bukvalno sa svakim danom primene mera i što jačih mera, vi povećavate šansu da osoba iskusi još teže oblike simptoma. To je ozbiljno pitanje kako im pomoći, jel? Da se obrate, da se posavetuju sa nekim, da probaju da nađu sagovornike i među svojima, a ako treba i sa stručnjacima, ali to je individualno. Tako da ne postoji jedna reč koju ja sad mogu da kažem koja će da pomogne svima, nego individualno i uglavnom to podrazumeva razgovore s nekim koji ima razumevanje. Kako sad komentarišeš antivaksere i ova cijela situacija, teorije, velike teorije zavere, pa onda imali smo jedno vreme priču o 5G mreži, kako je ona u stvari uzrokovala pojavu virusa. Ta razmišljanja, da li su ti racionalna ili ne? Mi smo uvek imali određenu dozu teorija zavere, ne samo ovde kod nas, nego svuda u svetu je to postojalo. I ne iznenađuje me da to postoji i danas i u ovim okolnostima. Tako da, žao mi je što, jer ja mislim da je edukacija i prosto informisanje na relevantnim mestima, to je ključno, vi možete se informišete na raznim mestima, ali na relevantnim mestima ako se informišete, imat ćete manju sklonost da verujete u različite oblike teorija zavere. Ljudi koji ne žele da prime vakcinu imaju nekoliko, da kažem, vrlo opravdanih pitanja koja postavljaju sebi, ali nažalost ne traže baš adekvatne odgovore i nažalost ne na adekvatnom mestu. A to su pre svega kako mi možemo da znamo da vakcina napravljena u ovako kratkom roku je bezbedna, a da neće sad za neko vreme da mi izazove ne znam šta. I to je potpuno legitimno pitanje. Ja ne mislim da je problem ako nekome takva stvar prođe kroz glavu. I meni je prolazila ista ta stvar, čak i nekim lekarima koje znam. Ali onda se prosto informišete kod imunologa, kod virusologa, kod epidemiologa i dobijete određenu vrstu informacija koje sam ja dobio, pa meni to više ne predstavlja problem. Ja sam se i vakcinisao i revakcinisao i preležao sam COVID i sve to zajedno. Tako da ja nemam lično problem s tim, ali ta vrsta pitanja jeste i meni prolazila kroz glavu. Tako da ja mogu da razumem ljudske nedoumice po tom pitanju, jer na početku pandemije smo čuli da se vakcina pravi bar 3 godine. I onda sad odjednom u istoj godini imamo. Ali ono što ne znamo je da su se slične vakcine pravile unazad godinama, 10 godina i više, da se inače vakcina protiv gripa pravi svake godine iznova, jer taj virus značajno više mutira i da prosto imamo dovoljno iskustva da vakcina može, da ima više para je uloženo da se vakcina napravi, a to je često i stavka da se ubrza neki proces. Tako da ja lično nemam taj problem, razumem da ljudi postavljaju to pitanje. Jel misliš da je ljudima lakše da veruju u te teorije? Pa mislim da jeste. Zato što kompletna istina jeste malo složenija, traži malo više razumevanja i znanja i tako dalje i onda single objašnjenje koje može da bude ponuđeno na nekom mestu, bude prosto lakše. A da li smo sa ovom pandemijom postali sebičniji? Kako ko? Mislim da ova pandemija imala taj potencijal da izazove sebičnost nešto veću možda kod ljudi, zato što je opasnost bila i te kako i lična, ne samo na porodicu. Tako da, ali bi rekao da je to kako ko. Svi smo mi reagovali u skladu sa svojim profilom ličnosti i sa onim kapacitetima koje smo imali i pre. Znači, ako ti kapaciteti su bili podložni nekim oscilacijama i nestabilnostima, ova situacija je to isprovocirala. Ako su bili dobro stabilni i adaptivni, ova situacija nije uspela toliko da ih poremeti, nego ih je podstakla na još veći angažman i još bolje usavršavanje tih mehanizama. Da li za kraj imaš neke praktične savete? Tipa, nemojte da gledate mnogo televiziju, nemojte da čitate mnogo društvene mreže, izađite, šetajte se, bavite se sportom.
Imam, i to baš te savete. Našao sam, kad sam se pripremao za ovo istraživanje, našao sam da je baš izloženost velikoj količini medijskih sadržaja u vezi sa COVID-om je jedan od prediktora osjećanja anksioznosti, depresivnosti i tako dalje. Mislim da čovjek treba da se informiše, ali obratite pažnju na meru u kojoj sebe izlažete toj vrsti informacija. Nemojte ih aktivno tražiti u nedogled po ceo dan i tako dalje. Izaberite neko relevantno mesto i s vremena na vreme se informišite u vezi toga. Treba da budete u kontaktu i sa novim informacijama, ali nemojte preterivati, to jeste jedan od uzroka. Tako da, ovo što ste rekli, da, fizička aktivnost, ono da se izađe napolje, mislim, definitivno, svi lockdownovi su nam bili problematični, svuda su u svetu, ne samo kod nas, tako da treba izaći, treba ono u 3D prostoru funkcionisati. A kad ste pomenuli društvene mreže, tu postoji jedan paradoks. Nađena je korelacija između broja sati provedenih na društvenim mrežama i doživljaja simptomatologije depresivnosti i anksioznosti, pozitivna korelacija. I sad, iako su nama društvene mreže na neki način jedna vrsta spasa od ove fizičke distance i tako dalje, i dalje postoji neka vrsta povezanosti. To nije istraženo do kraja, pa je sad u stvari bitno šta mi radimo na tim društvenim mrežama, koga pratimo i tako dalje, možda to ima smisla, ali da neka korelacija postoji, izgleda postoji. Tako da probajte da, znači, ne to da isključite nikako, jer to jeste jedan od vidova komunikacije sa ostatkom sveta, ali se posvetite sebi u smislu pre svega izlaska napolje i da udišete normalan vazduh. Hvala mnogo što si bio u emisiji Priča se. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama i poslušajte dobro savete gospodina Fedora Muničpe. Prijetno.